Ćao drugari, ja sam Boško Joković, nalazim se na YouTube kanalu Vreme istine. Neću dugo da dužim, hoću da vam pokažem samo, to jest da vam pustim da čujete jedan audio snimak. Pre svega se zahvalim svima koji mi šaljete poruke, podrške vezano za ove mangupe iz Leviatana. Naravno, hvala i ovima što sa lažnih profila pišu one bljuvotine. Dobio sam audio snimak gde Pavle Bihali je, pošto sad je hladno vreme i onda ovi mučenici koji nemaju gde da spavaju, ulaze tu po ulazima da se zgreju i onda naravno ujutru izađu odatle kako ne bi smetali stanarima. I Pavle je naleteo na jednog tih beskućnika i tu mu je pretio kako će mu preklati sve što ima i šta ja znam, ali eto da ja ne bi, ja sad to vama prepričavao, ja ću to vam pustim, pa eto vi procenite da li se mangupi tako ponašaju i da li treba što se demonstrira sila nad ljudima koji su evidentno slabi od vas. E da, još jedna stvar, što se tiče Pavle je u nekom od svojih onih čuvenih izlaganja, kad su ga pitali kako dolazi do informacija, on je rekao da na internetu logično je da ima ljudi koji ne vole nekog od nas, isto tako i mene, s tim što Pavle ne može da nađe ništa za mene, pa ko malo detetu skida moje slike i objavljuje moje slike. Eto, isto tako, ja sam za ovih nedelju dana dobio toliko stvari vezano za njega, da mogu narednih godinu dana da objavljujem ali naravno ne da ga vređam, ne da ga ponižavam kao što on pokušava mene da uvredi sa mojim slikama koje sam ja objavio pre 10 godina. Tako da narednih mesec dana ću sigurno imati šta da objavljujem o njemu. A vi ostanite sad do kraja da čujete kako Pavle Bihali preti nekom učeniku da će mu preklati sve što ima zato što je čovek ušao da se zgreje ulaz zgrade, on ga je napao kao šta došli da kradeš i tako dalje, čovjek nije došao da krade, već nema gde da spava, eto došao je u zgradu gde je toplo. Neki će verovatno reći kao pa oni smetaju kada ulaze, smrde i tako dalje, pa mislim da se treba da pobijemo ljude koji nema gde da spavaju. Tako da ništa, ostanite do kraja videa da čujete kako gospodin Pavle napada ovog mučenika. Vidimo se u nekom narednom klipu, svakog dana očekujte po nešto vezano za Pavla Bihalija, a bit će i za ovog Zvezdana. Ništa, pozdravljam vas, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao, ljudi. Dakle ti bre pravo dolaziš ti ovdje? Neću više nikad. Dakle ti pravo? Pravo?